84.000 dinara je potrošačka korpa za četvoročnu porodicu. Mi definitivno imamo ni manje ni više, pogledajte, 80% građana Srbije, 85% žive, prijavljeni su na minimalcu. Minimalac je negde 16.000 dinara. Ogromna većina živi sa 16.000 dinara i oni koji rade. A šta ćemo tek sa onima koji ne rade? Znači, danas uvek ne kažu da smo mi samo oni koji vole da galame. Mi nudimo rješenje kako izaći iz ove krize. Da bi uopšte izašli iz ove krize, mora se donese novi izborni zakon. Znači, definitivno moramo glasati za ljude. Jer mi smo zarobljenici političkih partija. Mi smo totalno mraku, pogledajte. Da jednostavno moramo da, može, da se donese taj zakon koji ga drže u nekoj fioci, jer to je proevropski zakon, i mi možda biramo, ljude, biramo naše građane, najkvalitetnije ljude, ali koji će da polažu račune za svoj rad ili za svoj nerad. A ne da nam političke partije u nekim i kularima tamo negdje u Beogradu kroje našu kapu. Sa tim zakonom, verujte, sigurno će gro ljudi 99,99% nestati sa političke scene. Zašto? Pa zato što moraju biti da budu izabrani u svoj izbornoj jedinici gdje žive. Zamislite ono, sama statistika, pa ko će više da glasa za njih? Kad su ono rekli jedino još uža rodbina, nisam siguran da će i oni do kraja da glasaju. Znači, definitivno, nestaće svi sa političke scene. Da bi uopšte izašli iz ove krize, mi moramo podhitno da se proglasi bankrot. Vršiti pritisak na najodgovornije ljude u ovoj zemlji da konačno preuzmu odgovornost ili da se sklanjaju. Bankrotom se rešavaju mnogi problemi. Naši dedovi, naši pradedovi su posle 45. isto imali ovakvi problema pa su podigli zemlju. To ćemo i mi uraditi. Neće nam biti lako. Ali 7,5 miliona, prvo da vidimo koliko nas ima, moraju da jedu svaki dan. Potrebno je 3 obroka dnevno dati tim ljudima. A ne da gledamo na medijima tamo jednog dečaka od 10 godina koji kaže šta je njegov san da ima kupatilo. Evo, naježio sam se. Zamislite, koji brine o bolesnoj majici, o bolesnoj baki. Gdje živi ova? I sad treba oni da se zahvali do neba nekome koji mi je dao parče hleba. Ne možemo više tako, gospodo draga. Ne može više političar da ima i 1500 ili 2000 eura platu ako njegov narod, ogromna većina, živi na 15.000. Izvinite, gospodo draga političari, preuzmite odgovornost. Radite vi za 15.000 ili kao volonteri, kao što mi radimo, ono što mnogi ne veruju, pa radite nešto korisno za sopstveni narod. A vremenom kad budemo stali na noge, a država Srbije ima ogroman potencijal, jer ako Vršački vinogradi ovaj region Nižnobanac ima ovaj ogroman potencijal, jer u Beloj crkvi ima, rekao sam koliko, u Plandištu, to je bliža opština isto od 600 hektara pod višnjama ima, Deliblatska Peštara da ne pričam. Znači samo ovaj region, zamislite cela Vojvodina pa cela Srbija. Može se rešiti, možemo rešiti ove probleme, ali pro bankroto. Mora se proglasiti bankrot, mora se uvede red u ovoj zemlji, mora se kontroliše, znači, se kontrolišu javni prihodi, jer definitivno, vidite i sami, mi smo deozbiljna država koja nema kontrolu javnih prihoda. Kad je rekao onaj, samo budžet zdravstveni 2,5 milijarde eura, pa samo da tu curi 7, 8, 10%, to su stotine miliona koje neko stavlja u svoj džep. I onda imamo paradoks najveći, baš po pitanju i poreske stope i ovog načina oporezivanja. Ja i kolega sad kad smo se vraćali iz Novog Sada, skromnim autom smo išli, našim jugićem, normalno, ponosni su na to. Baš smo gledali na 6-7 džipova su prošli pored nas, mi mojišli smo se koji vrede 100.000 eura. I sad pričamo o Srbija siromašna zemlja, a jeste siromašna, nemaju ljudi ni za goli život, ogromna većina, a mi imamo multimiliardere. Gospodin Drakulić na B92 konačno priznao pravo istinu na onom čuvenom sastanku, gdje oni kaže kakav ekonomski patriotizam, nego čovjek časno čisti lični interes. Zamislite, oni su u velikim problemima i mi sad spašavamo tajkune. Zašto? Zato što su radili lošu privatizaciju, zato što sad nemaju gdje kome da prodaju tu robu, jer ogromna većina naših građana živi na minimalcu. A da prodaju, da izvoze, nemaju kome, jer su skupi. I sada bi ono opet država da subvencioniše njih, a šta će biti s nama, koga je to briga? E pa neće moći, gospodo draga, znači mi ćemo ovim historijskim datumom, činom, odraditi mnoge stvari. Sigurno da ćemo raditi baš zbog te besparice, moramo na ovaj način. Odradit ćemo, vidite i sami ovo se snima gdje će gledati cela šira evropska javnost, ne samo srpska javnost, i potrudit ćemo maksimalno svaku našu aktivnost da to pribeležimo u elektronskoj pisanoj formi. Mi sad nudimo
I ja ću s ovom koncepcijom, znači, kada kažem ja i moje kolege iz Vršačkinog rada, stvarno, verujte, stojim iza toga 100%, mogu sa svakim stručnjakom maksimalno da mu obrazložim zašto je moguće da te pare da se zarađuju i da ljudi ostanu ovde, zato što smo mi to već sproveli 2001. godine. Ali onda direktor bio na 17. mjestu. Ili radnik trebao da radi po primanjima. Posle tog našeg, kad smo spanili raspored, smo podigli ljudima platu za 700%. Šta smo, to je samo sindikat nezavisnost uradio, samo smo spanili raspored. Ili radnik trebao da radi 3,5 godine za mjesečnu platu generalnog direktora. 3,5 godine. To je sva filozofija. Znači ovde se ne radi o tome koliko ima para. Para ima malo. Jer vidite, budžet se puni katastrofalno. Ne možemo izaći iz ove krize bez novih direktnih investicija, otvaranje novih radnih mesta. A da bi neko došao ili normalno da uloži svoje pare, on traži političku stabilnost i traži da se suzbije borba protiv organizovanog kriminala i korupcije. Ovo je korumpirano društvo. U ovom našem gradu, lepom gradu, na 9 km od nas, to je Evropska unija, Rumunija. Hiljade preduzeća u Rumuniji, ljudi tamo privatnici iz Evropske unije ne znaju šta da radili, imaju deficit radne snage. Gro tih ljudi bi poslodavci hteli da prebace kapital ovde kod nas. Ali ne možemo ovde, jer se ovde navikao lokalni moćnik da se on pita. Možda se u zemlji Srbiji nešto promenilo, očigledno da nije. Jer uvek smo mi Vršani mislili da ovde se baš ništa nije promenilo, jer ovde je totalni mrak po svim osnovama. Vidite, region koji ima 11.000 nezaposlenih. Šta više pričate? To je stopa preko 30%. Ali sve se to prećutkuje. Znači, postoje rešenje, ali moramo ovakvim pritiscima normalno edukovati naše meštane, naše građane, jer radničkim pokretom smo u stvari objedinili sve. Eliminisali smo konačno političare, jer politika sve uradi u ovoj zemlji, sve naopako. Mi smo sad objedinili sve. Radnici smo svi mi. I zaposleni, i oni nezaposleni, i penzioneri. Svi smo mi koji treba da živimo u našoj gradu. Toliko je hvala.